Predsedavajući, mogli ste kolegi Orliću da objasnite da nema potrebe mene da vređa niti bilo koga iz opozicije za tekst amandmana. O tome kolika je genijalnost, inovativnost i kreativnost poslanika Srpske napredne stranke vidjet će građani u direktnom prenosu kad budu citirali 380 istih amandmana, što se dešava iz sednice u sednicu. A sve to zarad toga da se obesmisli parlament, da ovo više niko ne može da gleda, jer vi u parlamentu pričate mesecima sami sa sobom, a ne dozvoljavate bilo kome ko drugačije misli da to svoje mišljenje iskaže.